Iako iz godine u godinu raste broj zemalja koje ukidaju smrtnu kaznu i broj izvršenih pogubljenja takođe raste. Dakle, pre nekoliko dana u Americi izvršena je smrtna kazna netestiranom metodom trovanja azotnim gasom. Pored toga što je prvi čovek kojem je ovom metodom oduzet život, 58-godišnji Kenneth Eugene Smith, je jedan od retkih osuđenika u Sjedinjenim američkim državama koji je na pogubljenje vođen dva puta. Prvi put egzekutori nisu uspeli da mu pronađu venu. Iako je od ukidanja smrtne kazne u našoj zemlji prošlo više od 20 godina, anketa Udruženja Srbija protiv smrtne kazne, urađena pre nešto više od godinu dana, pokazala je da bi oko 70% građana Srbije vratilo ovaj način kažnjavanja zločina. Kako se sve u svetu pogubljuju osuđenici na smrt? Da li je Smith i pored ubistva koje je počinio mogao da bude pogubljen i nekom manje mučnom metodom? Da li je nekada život bolja presuda nego da je smrtna? I može li se govoriti o bezbolnoj smrti i o tome šta je manje strašno? Civilizovanom svetu je nekako sve ovo prestrašno. Moji gosti ovoga jutra, dr. Radomir Kovačević, toksikolog, i Marko Anđelković, Stepčević, advokat, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. I znate šta, toliko zločina se dešava u svetu, pa i nekih ekstremnih situacija, pa i mi smo ovde svedoci ekstremnih. Kad kažem ekstremnih, to znači nekako zločina koji pokazuju jednu mržnju. Dakle, svaki zločin je strašan sam po sebi, ali postoje te neke situacije gde vi kažete, a ovo je za smrtnu kaznu, onako žargonski. Prvo i osnovno, jer postoji, osim te etičke dileme koju mi svi imamo, dakle, o čemu ste vi razmišljali kad ste evo pročitali ovu vest iz Amerike? Prvo sam razmišljao o načinu egzekucije. Ta je eutanazija, kako se sprovodi, moramo da pomenemo na kraju krajeva istorijat, ali kad je u pitanju ova tema, u prvom planu mora da bude krivično-pravni aspekt, a u drugom taj medicinski aspekt kako se sprovodi ta egzekucija i na koji način se izvršava. O tom prvom delu, to mora da se ima u vidu upravo primarna struktura ličnosti, jer nije svaki čovjek sposoban da ubija, nije svaki čovjek sposoban da bude monstrum. Takav se rađa u suštini, jer biti pokvaren treba se roditi, ni u kom slučaju to se ne stiče, niti se pak leči ukoliko se radi o bolestima. Pa na kraju krajeva mi imamo primere naše kada je veliki srpski kralj Petar svoga prestolonaslednika Đorđa metnuo u topovnicu, pa su ga Nemci oslobodili tek posle toga i nudili mu da prihvati krunu. Naravno, on je odbio zato što nije bio bolestan. Tako da u ovom slučaju kada se gledaju zločini, ne mislim samo na te individuale, nego i ove masovne, evo sada kada imamo toliko primjera gde se ratuje Ukrajina i tako dalje, da su to psi rata, nego to su ljudi u suštini koji su rođeni takvi. I zato smrtna kazna. Ja ne da nemam ništa protiv, ne da delim mišljenje većine. Jer ja nikad nisam bio tamo da je pokorna većina, nego sam uvek imao svoje mišljenje, ne samo kao lekar, kao načelnik, nego i moja naučnik, nego moja filozofija u suštini je takva. Da biste vi uveli smrtnu kaznu? Apsolutno, to bih uveo, jer vi ne možete da promenite ono po Freudu i Jungu, primarnu strukturu ličnosti. Jer te duševne, te psihijatrijske bolesti, mora da se samo pomene šizofrenija i paranoja, to može da se leči. Ali ukoliko je poremećaj, ako je čovjek rođen takav, onda tu nema leka, nema spasa. Svi ti, ajde, počinioci takvih dela su uglavnom povratnici, pa šta će da radimo tom malčanskom berberinu, šta bi trebalo da se radi ovom malom Kecmanoviću, tako da smrtnu kaznu, s obzirom da imamo advokata ovde. Da, pričat ćemo o tom pravnom aspektu. Eto, taj pravni aspekt ne, nego eto ta egzekucija. Da, mene interesuje da li ta egzekucija može da bude brza i bezbolna? Apsolutno je moguće i bitan je način. Pa prošli smo vreme kada su sabljama odsecali tim koji su osudili, bez obzira kakav je režim bio, glave. Pa nabijanje na kolac.
pa streljanje, pa vešanje. Pa i kod nas je bilo samo streljanje kao način egzekucije. Da, bilo je i vešanja. I vešanja. Da, vama, bilo je u našoj istoriji, ali ni jedan western film ne može da se vidi ako nema potere, ako nema linča i ako nema vešanja. Pa dobro, smo napredovali kao civilizacija, nadam se. Ali mi samo objasnite... Ovo što je mene sada zaintrigiralo kad sam vidio azot. Šta je to? Šta je taj azotni gas? Pa, u suštini, evo, ovo ne može niti bez to krivično-pravnog, niti bez političkog aspekta. To znači da latentno, da postoje taj nacizam, šta je radio Hitler u Auschwitzu? Čime je on ubio ljude upravo tim gasom, ali to su cijanidi, jer to je cijanovodonična kiselina i ja pamtim dobro kad sam to proučavao i pratio kakvi su bili prizori kad su te kupaonice otvarane. Ljudi su buketima, s obzirom da je to cijanovodonik, u suštini to je glas cijanovodonična kiselina isparavana 24 stepena. Da li su oni kupajući te ljude ili su imali neke ventile da su sinhrono puštali taj gas, to mi ne znamo, ali činjenice da su tamo na taj način koristili gaz za ta umorstva masic, sprovođenje i genocide na kraju krajeva. Ne samo individualne egzekucije, to što je eutanazija pravno, ajde, i regulisana i rešena. Je li ovaj čovjek imao tešku smrt? Mislim, kad se kaže... Pa, ja kada sam gledao upravo tu patogenezu, šta se dešavalo u njegovom organizmu i kad sam vidio agoniju i da su oni dva puta, to je eksperimentalna stvar. I on je bio u najtežim mogućim mukama, eto. Koje su trajale, ne par sekundi, nego su trajale... Pa prvi put čim je to ponovljeno, zašto je korišćen azot? Ono šta se dešavalo u njegovom organizmu. Azot je na kraju krajeva osnovni konstituent atmosfere. 78%, 21% kiseonika, 1% otpada na inertne i plemenite gasove, kripton, neon, ksenon i tako dalje, sve do ugljen monoksida, to su minimalne količine, ali kada se ovo ubaci u organizam, kako nastaje to gušenje? Onda se faktički čovjek liši kiseonika i onda je on morao da uđe u takav ropac, u takve manifestacije klinički ili vizualno. To jeste ono što svakog čoveka koji je normalan, koji ima empatiju prema drugim ljudima, koji ima altruizam i ne može niko da uživa u mukama ukoliko je normalan. Upravo stalno pominjem tu primarnu strukturu ličnosti. Eto. Šta je njima palo na pamet da koriste azot? Jer ranije sa tim hemijskim sredstvima koristili su uglavnom beta blokere da se zaustavi ritam srca. I to ima logike. Međutim, ja kao toksikolog moram da pominem gde su to psihoaktivne supstance jer treba isključiti mozak. Jer u mozgu su svi centri i onda nema takve kliničke manifestacije. Ali oni su hteli da tobože ovo proglase za neko humano likvidiranje ili tu eutanaziju time što ga liše azota. Međutim, to je najveći problem što se ubacuje azot, a organizam, nijedna ćelija ne može da funkcioniše bez kiseonika. I onda je tu problem je nedostatka kiseonika, a to onda traje. Da, i ovo je trajalo, boga mi, 22 minuta. Ali zašto je ova tema uopšte za nas bila juče aktuelna? Dakle, ako pričamo o čoveku koji se zvao Kenneth Eugene Smith. Nekoliko puta je on uložio žalbu na presudu, pozivao se na 8. i 14. amandman američkog ustava koji zabranjuje okrutno i neobično kažnjavanje. Sve žalbe su mu odbijene, apropo ovoga kako je došlo do smrti. Dakle, mnogi osuđenici u Americi u državama koje dozvoljavaju smrtnu kaznu čekaju na presude godinama. Neko čeka na izvršenje kazne i po 20 godina. U Sjedinjenim državama osuđenici mogu da biraju kako u nekim državama Sjedinjenih američkih država mogu da biraju kako će biti pogubljeni. I mene ovde interesuje, jel vi mislite, evo kako smo krenuli od toga da li je dobro ili nije dobro, da li smo za ili nismo da, su to stvari oko kojih treba polemisati? Da li da se uvede smrtna kazna ili ne? Ili mi uopšte ne treba u Srbiji da polemišemo vezano za to, jer to nije evropsko pravilo? Mi možemo da polemišemo na temu
da li treba uvesti ili ne smrtnu kaznu, to je jedna večita tema kojom sam se još bavio kao student i tu je i pravna teorija i pravna filozofija i pravna psihologija koja se bavi tom temom uvek bila podeljena. Postavlja se jedno filozofsko pitanje, da li vi možete da uzmete nešto nekome, a da mu to niste prethodno dali? Ako ste kreacionista, ako verujete da je čovek stvoren od Boga ili verujete u Darvinovu teoriju da je nastao kroz evoluciju, priroda je čoveku dala život. I onda se postavlja pitanje ko ima pravo da odlučuje o tome, a da nije Bog da čoveku uzme život ili ne. Pritom ja ne iznosim lični stav da li sam za ili protiv smrtne kazne, ali govorim o jednom dubokom psihološkom i filozofskom topiku i temi da li to uopšte treba da postoji. Ako pričamo konkretno o Sjedinjenim Američkim Državama, oni su kao jedna federalna, jedna od najvećih federacija, inače sve velike države sveta su formirane kao federacije, drugačije ne bi ni mogle da opstanu, imaju takođe podeljene stavove. Države centralnog severa Amerike, Minnesota, Michigan, Illinois, Wisconsin, su države koje su ukinule smrtnu kaznu. Imate države koje su stavile moratorijum, odnosno ne sprovode, kao što je New York, kao što je Massachusetts. Kada gledate Evropu, vi imate situaciju da je ona pod okriljem evropskih konvencija o ljudskim pravima, o osnovnim slobodama, o političkim pravima, ukinula smrtnu kaznu. Ona postoji jedino u Belorusiji i postoji u Rusiji formalno pravno, ali se ne sprovodi još od 90-ih godina. Tako da je svet, ako pogledamo planetarnu sliku trenutnog stanja u pogledu smrtne kazne, vidjet ćete na mapi da su zemlje kao što je Kanada, Meksiko, južni deo Južne Amerike, dakle Argentina, u potpunosti Australija, Evropa, cela Evropska unija i južni delovi Afrike su ukinuli smrtnu kaznu. Dok ćete u blisko istočnim zemljama, Rusiji i delovima Amerike vidjeti i delovima Afrike da ta smrtna kazna i dalje postoji. Evo recimo Amnesty International, sad kad pričamo o zemljama gde postoji i ne postoji izvršenje smrtne kazne, pre dve godine su saopštili da se ubedljivo najveći broj pogubljenja izvrši u Kini, da ova zemlja podatke o broju i razlozima za pogubljenje ne dostavlja. Neko će reći isto u tom istraživanju da su islamske države najsurovije i najstrožije kada je reč o smrtnim presudama, da u Iranu postoje podaci i da su izvršena pogubljenja maloletnika, Udruženja za zaštitu ljudskih prava ističu da iranske vlasti kriju podatke koliko su oni zapravo ljudi pogubili. Kod nas je poslednja osoba koja je streljana, pošto je kod nas smrtna kazna izvršavanja streljanjem u prethodnom veku, bio Johan Drozdek. Osuđen je zbog silovanja i ubistva šestogodišnje devojčice Ivane Salijević 1988. godine. I sad pazite... Da, to je sprovedeno u Somboru, se to desilo. Da, i ako uzmemo u obzir razlog zašto je on osuđen na smrtnu kaznu, boga mi, dakle, bilo bi dosta presuda koje bi bile sa smrtnom kaznom ako pogledamo zločine i šta se nakon toga dešavalo u Srbiji. Šta pokazuje uopšte istraživanje neko koje je sprovedeno? Dakle, kada postoji smrtna kazna za izvršenje krivičnih dela, teških krivičnih dela, da li to sprečava počinioce i smanjuje broj ovako teških krivičnih dela ili ne? Apsolutno smanjuje. Zato što to je metod generalne prevencije. Efekat smrtne kazne nije toliko bitan za tog pojedinca, ili taj slučaj jeste, naravno, za njega i njegovu porodicu, ali efekat smrtne kazne za širu društvenu zajednicu. Da ljudi vide šta se može njima dogoditi i šta im se stavlja u izgled ako vrše najteža krivična dela. Pritom, kad je u pitanju Srbija, kroz istoriju mi uopšte nismo bili ni tako humani. Mi smo, kada govorimo o periodu od prvog srpskog ustanka, prošli kroz razne faze kada su u pitanju smrtne kazne. Mi smo imali situaciju da smo imali i nabijanje na kolac. Imali smo onda to takozvano čerečenje ili taj smrtonosni točak. Imali smo dekapitaciju. Dakle, imali smo najsurovije kazne koje su se vremenom, ako govorimo, na primjer, period
oko Prvog svjetskog rata, između Prvog i Drugog svjetskog rata, imali smo delove Balkana, kao što je Bosna i Hercegovina, kao što je Hrvatska, kao što je Slovenija, gde su, na primjer, bilo je na snazi izvršenje smrtne kazne vešanjem, dok je u Srbiji već tada se prešlo na smrtnu kaznu streljanjem. A šta je bilo sa maloletnicima? Maloletnici, prema našem zakonu, ne mogu da budu uopšte podvrgnuti smrtnoj kazni, a kroz istoriju nemam podatak da vam kažem da li je bilo slučajeva da su maloletnici lišavani života. Na to sam naišao kada je u pitanju Kina. Također, kada je u pitanju Amerika. Ajde prvo da se zadržim na Kini. U Kini je trenutna situacija da vi imate, najviše se sprovodi smrtna kazna tamo, negde to je logično, vi jednu zemlju od milijardu i 300 miliona ljudi treba da zadržite koliko toliko u nekoj harmoniji da ne bi nastao haos. Kina je poznata po tome da se sprovode smrtne kazne i trenutno je situacija kod njih da to možete da dobijete za dela korupcije, za dela pronevere državnih para, za dela mita, dilovanje droge i naravno najteže izvršenje teških krivičnih dela kao što su teška ubistva, silovanja i tako dalje. Amerikanci su isto prošli kroz jednu istoriju kada je to u pitanju. Kada govorimo o periodu kolonizacije, kada govorimo o 16., 17. i 18. veku, to se nekad zvao Divlji zapad, u Americi je bilo najrasprostranjenije vešanje i bilo je rasprostranjeno streljanje, što je na kraju potpuno kod njih. Da, ali recimo u ovom modernom, civilizovanom društvu kako danas imamo, kada je reč o nama i o zapadnim zemljama, mnogo se pričalo o hemijskoj kastraciji ovde kod nas kada je reč o silovateljima. E sad recite, i pedofilima naravno, ali Makedonija recimo ovo ima kao kaznu. Kod nas to se nekako pojavi u javnosti, pa izbledi, pa onda izađu neki stručnjaci koji kažu apsolutno to ne bi imalo efekta na te ljude koji su pedofili i silovatelji. Dakle, šta nas to ograničava danas da uvedemo hemijsku kastraciju kao kaznu? Mi smo uveli ideje da se takvi ljudi potpuno izopšte iz društva, da se ne bi vratili. Su većinom izvršioci tih seksualnih krivičnih dela povratnici. Zašto? On ne može, ovo što je uvaženi doktor rekao, ne može on, njegov prirodni nagon, a to je uzbuđenje pod prinudom. Takve osobe, kada im žena pokaže afinitet, oni uopšte ne žele da imaju seksualni odnos. Znači, njima je poenta u prinudi i to je njihovo uzbuđenje. Kao što se heteroseksualni muškarac uzbudi kad vidi lepu ženu, njega uzbuđuje prinuda. I on kada odsluži svoju kaznu i vrati se u društvenu zajednicu, velika je verovatnoća da će to ponoviti. Zbog toga je kod nas sada zakonsko rešenje doživotni zatvor. Međutim, mana je kod tog doživotnog zatvora što se kod nas on trenutno izriče samo ako je najteži taj peti oblik, a to je posledica ako nastupi smrt. Ako ne nastupi smrt, nego teška telesna povreda, onda su oni ograničeni kaznom zatvora od 15 i 20 godina. Praksom ili zakonom? Zakonom. Dakle, trenutni kazna zatvora, tu ljudi moraju da razlikuju, i doživotni zatvor, to nije isto. Najveća kazna zatvora kod nas je trenutno 20 godina. U vreme kada je bila akcija Sablja i to postojala 30 i 40, to je ukinuto, to je zamenio doživotni zatvor, a sada imate najveću kaznu zatvora, to je kazna 20 godina. Što znači da vi izvršite nekoliko dela u sticaju za koje se ne može izvršiti smrtna kazna, tih 20 godina će preklopiti sva ta dela. Ideja je da se povratnici isključe iz društva. To može da se uradi samo na dva načina. Ili doživotnim zatvorom, ili uvođenjem smrtne kazne. Ali kao što vam napominjem, to je uvek bilo pod velom ovih debata i sukobljenih mišljenja da li to treba ili ne treba uvesti. Ali sigurno je jedno, a to je pokazala i sudska praksa i efekat državnog aparata prinude i sudskog sistema, da samo postojanje smrtne kazne u izgledu pozitivno utiče na to da se krivična dela ne vrše. Samo mi recite za kraj, dakle, hemijska kastracija, kakva je to medicinska? Izvinite, Jovana, samo malo. To je mučenje. Znači, hemijska kastracija bi se prema trenutnom evropskom zakonodavstvu, prema usvojenim međunarodnim konvencijama koje su implementirane u unutrašnje pravne sisteme, smatra mučenjem. Mučenje je strogo zabranjeno čak i u Americi, tim 8. i 14. amandmanom. Vi ne možete nekome oduzimati život tako što će se on umirati, kao što ste vi lepo rekli, u agoniji. To mora da bude brza, bezbolna smrt, ako bezbolna smrt postoji. Čekaj, ta hemijska kastracija nije... To je sakaćenje tela, to je već mučenje. To je strogo zabranjeno i to nigde ne bi trebalo da postoji na taj način. To je mučenje čoveka. Nas dvojica smo apsolutno
komplementarni kada govorimo o ovoj temi. Samo s obzirom da sada govorimo o egzekuciji, svaka presuda u suštini mora da, kada se donese u tom finalnom obliku, da je naložena na kraju krajeva i eutanazija, mora da sadrži i način na koji treba da bude izvršena. Da li će to da bude hemijsko sredstvo ili gaz, ja sam se involuirao sada upravo otkud sada gaz, bilo koji gaz, prvo ne znamo na koji način je to plasirano tamo. Da li su to bili respiratori, da li su to bili neki ventili, kako su ili pak, jer ako se ubaci gaz u venu, to je rešila već kesonska bolest, pogotovo što se gasovi rastvaraju u krvi kada dođe do parcijalnog pritiska, onda organizam proključa i onda se dešavaju upravo, to je taj efekat mučenja. Međutim, ovo sada što vi sada pitate, da li je moguća ta hemijska kastracija? Ja ne vidim ni jedno hemijsko sredstvo, preko 9 miliona različitih elemenata jedinjenja postoji koji su naučno proučeni, to se umnožava nedeljno za više od 500, tako da ta jedinjenja ne postoje. To je neophodno, je znači ugasiti libido u čoveku, a to je apsolutno nemoguće. To su hemijskom kastracijom nemoguće. Hemijskom kastracijom, evo. Kad je u pitanju borba, sada ajde kada govorimo o toj zlatnoj milijardi, ne govorimo mi, nego Amerikanci, prvo su, da bi smanjili natalitet, krenuli u Indiji. I onda su pokušali kastraciju ionizujućim zračenjima, pa šta su radili? Tada su slali ljude na rengene upravo da budu ozračeni tamo gde su gonade, gde su genitalije. Stimulacija je bila jedan radio, a onda su se javljali starci, stariji od 70-80 godina koji su već završili svoj reproduktivni period, uzimali su radio, pustili su da im tamo ozrače gonade, međutim natalitet na taj način nije rešen. Ali jedino što se doprinosi, to je u suštini mučenju. Ako se radi o egzekuciji, to mora da bude efektno, ne može da bude, ne postoji laka smrte. To da, i bezbolno. I bezbolno, apsolutno, eto. Zato sam je rekao, otkud je ovima pao na pamet azot? Oni neće da koriste tobože te sofisticirane otrove. Jer azot jeste inertan. On ne deluje iritativno upravo na respiratorni sistem. Ono što je još 1916. godine nastao, iperit, to su u suštini ti bojni otrovi, pa su bili nadražljivci, zagušljivci, pa do ovih drugih nervnih bojnih otrova. Postoje sredstva, ali uglavnom to su hemijska sredstva. Ako treba nekome da se uzme život, ja se apsolutno slažem sa prijateljem kome sada saučestvujemo, da je to pitanje, nije to civilizacijsko pitanje, to je pitanje altruizma, to je pitanje filozofije. Da li treba nekoga ubiti? Mnoge treba, zato što nema tu spasa, to je primarna struktura ličnosti. Ali ako pogledate raspeće, šta su pretposlednje Isusove reči na krstu? Bile, Gospode, oprosti, jer ne znaju šta rade. Ali posljednje su bile, ili lama ezavtani. Bože moj, zašto si me ostavio? Mi nemamo pravo. Ja 40.000 zanimanja se naučom proučavam. Na prvo mesto stavljam medicinu i prosvetu, pa posle toga ide inženjerija i sve ono što je tehnologija, ali iznad svega upravo jeste pravni sistem. Ko je taj koji ima pravo da uzme nekome život, da ga osudi? Da biste mi dali 10 sekundi samo, ako mogu, ako ne mogu ništa. Poštujem uvek emisiju i voditelje, vi ovde odlučujete. E, hvala vam puno. Zabranjeno je, samo ću kažem tri kratke stvari. Ne može se eksperimentisati na ljudima. Ne možete nešto prvi put da primenjujete i da nekog dovedete u muke koje će biti fatalne i katastrofične. Zato služe životinje i laboratorije. Druga stvar. Srbija je bila jako surova, ovo moramo da kažemo, ovo dugujemo žrtvama, posle Drugog svetskog rata. Masovna pogubljenja, masovna streljanja iz političkih razloga i zbog političke ideologije. Mi imamo senku u tom delu istorije, od 45. nadalje, kada je u pitanju smrtna kazna, i to je jedna velika sramota naša koju smo preživeli. I hvala vam na to što ste dozvolili. To smo dugovali i morali da kažemo ljudima. Mnogo vam hvala na gostovanju i hvala vam na ovom razgovoru.